Siguran sam da ćemo je dugo, dugo godina slušati i uživati u njenom sjajnom glasu. Mirna Radulović! Prvi glas Srbije je za mene jedno prelepo iskustvo i do sada moj najveći uspeh. Pozdravite 13 najboljih kandidata prvog glasa Srbije, Mirna Radulović! Kada su počele emisije uživo, nisam uopšte razmišljala o superfinalu. Razmišljala sam da idem samo u korak napred i razmišljala sam kako ću uopšte da prođem iz emisije u emisiju. Nastup na koji sam posebno ponosna, to je kada sam izvodila pesmu Aleksandre Radović. To je bio poseban izazov zato što je upravo to Aleksandrina pesma i plašila sam se da se možda neće svidjeti izvođenje, ali eto, ja sam dala sve od sebe i ispalo je savršen. Najstresniji moment je bio duel sa Saškom. Saška je sjajna pevačica i mnogo je volim i bilo mi je stvarno strašno da stojim na rupi pored nje. Mirna je ostala! Mirna je ostala! Ne znam koliko mi se život promenio, ali osjećam da sam se ja promenila i nekako sam sada sigurnija u sebe i imam potvrdu da sve ovo što radim ipak vredi. Svaka od nas tri je posebna na svoj način, ali ja imam jednu veliku prednost, a to je da sam godinu dana starija od Sare i čak 2 godine sam starija od Nevene, tako da sam ja mnogo ozbiljniji igrač. Ako bih ja nekim slučajem pobedila, ne znam, ja mislim da bi se onesvestila tamo na sceni. I sad kad pomislim na to, malo mi je malo ostajem bez daha. Jedva čekam da izađem u nedelju i da pevam i žao mi je što će sve ovo uskoro da se završi. Ja sam Mirna Radulović i ovo je moje veče. Mislila sam da bih mogla da verujem ti svaku reč, još se sećam svega što si rekao. Da sam to što si tražio, da budeš kraj mene. Samo to sam želela, sad te gledam kako ideš i znam više se ne vraćaš, više se ne vraćaš nikada. Moći podnijeti da te više ne volim, da budeš kraj mene. Samo to sam želela, sad te gledam kako ideš i znam više se ne vraćaš, više se ne vraćaš nikada. Tako sve te da me podsete. Ti se ne vraćaš, ti se ne vraćaš nikada. Ne vraćaš.
meni se ne vraćaš, nikada više se ne vraćaš, više se ne vraćaš.